Kad pišem kao novinar, jako pazim da nekome svojim izveštavanjem ne naudi. Dakle, vrlo, dve su stvari bitne oko tog stila. Najbitnija je istina, ali oko tog stila da nekoga, da nekome ne podilazim, to mi je jako važno, ali mi je isto važno i da nekoga ne uništim sa nekom prejakom reči. Ne volim ja tako da budem, zato se trudim stalno da budem objektivna i samo sebe korigujem, da ne budem baš onako sudija nekome, da ne dajem te zaključke isto, zato što ne želim da neko, istina nije uvijek lepa, nekad je dovoljno oštra sama po sebi, često zapravo, i nekad je i najoštrija. Ja napišem istinu, ali ne dodajem. Ne dodajem čak i kad su zlikovci u pitanju, ono, da kažemo, baš neki zločinci. Čak i tad ne dodajem, zato što ne želim njihova porodica to da čita.